Pozitivna atmosfera i dečji žagor preplivao je gradski bazen na kome su polaznici škole za neplivači imali završnu proveru svojih plivačkih veština. Četvrta generacija uspešno je završila dvomesečnu obuku, a gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović izrazio je zadovoljstvo što će Šabac sa ponosom postati grad bez neplivača i zahvalio se roditeljima što su bili podrška deci u njihovoj želji da nauče da plivaju. Ono što je meni drago, zaista postoji veliki broj roditelja koji svoju decu svakoga dana dovode ovde i vide kako ono što smo pre samo godinu ili dve maštali da možda može da nam se desi, se sada upravo ostvaruje. I kao što smo danas ponosni na naš gradski bazen, ponosni na gradski trg i na veliki park, tako ćemo u budućnosti biti ponosni i na stari grad, i na čitav naš grad koji zaista brine o tome da Šabac bude jedno pristojno mesto za život. Najveće interesovanje vladalo je kod četvrtaka. Više od 300 dečaka i devojčica usavršavalo je različite stilove plivanja. Većina dece se odluči da ostane s nama da sarađuje i većina onih koji nisu u nekom drugom sportu se opredeli za plivanje i prva faza je škola plivanja, a kasnije mogu da se uključe u rad kluba kroz plivačku ili vaterpolo sekciju u zavisnosti od toga prema čemu imaju afinitet. Imamo, znači, oba smera mogu da koriste plivanje i vaterpolo. S tim što svi prolaze kroz ovu školu plivanja, obuče se 4 stila, pa tek onda se odlučuju žele da nastave da se druže s nama na plivanju ili na vaterpolo. U jednom su svi složni, a to je da su naučili da plivaju. Pa ja sam za ova 2 meseca koje smo imali, naučio sam lepo da plivam. Na sve načine. Je li bilo teško? Pa malo. Šta ti je najteže bilo? Pa, nije ništa, sve je bilo ovako, malo teško, ali nauči se. Češ nastaviti da se baviš plivanjem? Pa možda, pošto već treniram tekvondo i atletiku, pa vidjet ću. Ja sam naučio da plivam još odavno, mene je moj brat Nemanja koji trenira u vaterpolo klubu Šabac, on me naučio još sa 6 godina da plivam. I sad si došao da usavršiš to, tako? Da, došao sam. I kako to sve izgledalo? Pa dobro je, ja mislim da sam dobio. Za ovih nekoliko mjeseci super je izgledao, imamo dobre trenere i htio bih da pozdravim moju učiteljicu i odeljenje 4.1. Ona mi je govorila budem uporan i zbog nje sam i položio. Hvala. Polaznicima obuke za neplivače gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović uručio diplome ističući da će grad Šabac i dalje ulagati u najmlađe sugrađane i promovisati zdrave stilove života u koje svakako spada bavljanje plivačkim sportovima. Ovom prilikom osnovci su uz diplomu dobili i ulaznice za vaterpolo utakmicu.